I pozdrav ljudi, ja sam Imran i ljudi, danas će da bude naš prvi vlog. Sa mnom je tu. Mačko. Da, ljudi. Da smo na vezi. Ne. A on je za vezu. Evo, popit ćemo se gore na brdu. Ovako. Gore. Ja s biciklom, ali ostavit ću ga ne. Znači, to ne smije niko da tako. Odalj malo kamer. Ičer smo se ovdje spustali, ali... Idemo. Idemo. Pravo. Idemo pravo. Kruš uz više. Hajde. Hajde minut. Hajde digni bicikl na zadnje. Moram da se ne vidim. Nisam mogu ostati tu žica pa... Idemo. Treba Iran da budeš s nama u vlogu, ali je... Valjda... Hoćeš otkačila mu se mašina na bicikla. Ali svakako je samo Amar na bajsu. Ja sam ovaj asav jedan, ali zato... Ne mogu da snimam i vozim bajs, mislim mogu, ali pošto je kamene, ako mi ispadne kamera. Ovo će se uništa. I ne bi bilo YouTube. Da, već možda... Sigurno, možda mesec. Ne bi bilo kuspa. Ne mesec, ne bi zavijem. Pošto svi znaju kako smo slozili. I ja im. Dobro, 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 ljudi, mi odlični, mi pokojiti. Inače, vrlo dobri smo. Nismo odlični, zato nećemo dobiti motor, a Iran, pošto je prošao odličan, mi se da dobiju motor. A potrudit ću se za kraj školske godine da prođem odličan, da bi ja dobio taj motor. Pa da snimamo vlogove sa njim. Ali mislim da će mi ipak Iran, pošto mi je rođeni brat, da će da ga vozim po vlogovima. Biće zanimljivo i Amar će da kupi jedan motor i ja ću četvrtu tkaša ćemo da vozimo one velike kvadove, možda nećemo one velike kvadove nego one od 120 kubika, one od 120 kubika. Bili se cijel grad. Tu se pravi crkva, Amar ovdje blizu živi, pa on je pravo i Amar mora nažalost da se budi u os. Eno je Amar ovako, nebitno je. Znači tu... Da, nemoj ima. Među oba dvije bijele. Eno je dole. A da nije dole? E, stani, stani dođi. Čekaj. Znači, moja kuća je... Ne bih ne gdje ti je kuća. Ne bih ne. A moja se kuća navide davno, zato što ja živim podaleko. Samo da se to vidi. Evo nas, pa moram sam na kratko da isključim snimanje. Uplašio sam se, mislila sam da smo vidjeli zmiju, ali ipak nije bilo zmije. Zove me neko, molim!
moram da siđem dalje iz vreda da vidim šta hoće. Pa sam možda opet vratiti na ovo mesto. Da. Moram da isključim snimanje na kratko. Mi smo se vratili na brdu i iznenada dolazi Iran. Bez bajse. Hoćeš u vlog? Juče je trebao, da. A mesto neće, brate, ja ga postavim, jel, iz Netikova, a mesto neće da se postavim i neće. Znači, postavio sam njegov kanal. Da, ljudi, ovaj, i u vezi. Mene snimali smo Limon Challenge, Amar i Irfan, ali pošto... Izaći će, ali ne znamo, nismo sigurni kad. Moramo da napravimo, a... Nešto, ne znam tačno šta, ali dolazi Irfan, ovdje, kao što ga vidite, ali možda ga ne vidite. Hajde, hoćeš vlog? Šta rakoš za motor? Tebe? Šta ti rakoš za motor? Ajde, rakoš za motor. Pa za motor. Abre! Pa ti reče, kupuješ motor. Pa. Pa ti si već prošao odlično. Pa ti si već odlično. Ja ću ljudi pokušati da prođem. Zajedno da prođem odlično. I on još, ovo, on je već prošao odlično, nego još pa skaj da vidimo. Ako prođe odlično, onda bi ja matere, a ja ću se potruditi da prođem odlično. Zato što je peti razred. On je drugi razred, pa je lako da prođe odličan, ja sam od prvog do četvrtog sve bio odličan. Sad u peti je mnogo teže. E, ovo neđe video niš. Onamo gore je džamija, a ovamo je crkva. E, ja ću glupi, ovi ljudi, majko moja. Ja na pored ruke. Samo mi maštajte nešto što nešto gleda. Kad bi tebe dali da pucaš sa zunom? Kad bi tebe dali da pucaš sa zunom? Je, ja bi jedna upak uđenila. Pucao bi za ovo što bi. Ostavio sam biciklo dole za to kamene. Pa se drma i može da mi spadne kamene. Teške mi brzi. Ali imam 8 biciklo. Izvinjavam se, možda ovaj... Ali nije se prekinulo snimanje. Djeci, što ono? Možda mi se prekinulo, ali... Samo sam našao neku novu životinju, ne znam ja kako se zove. Ne znam, ali, brate, ja sam prišao prema njoj i vidio sam nekako... Izgleda kao patka, ali nije patka. Znaš kako trči? Koje boje? Kafeno i srna. Idemo da vidimo. Ali samo, ja mislim da nisu še. Okej. Dajte nam 7 lajkova ako želite isprobavanje slatkiša. Da. Ne naši, možda će da budu naši, ali koje mi nismo nikad probali. I danas nismo, i mene. Danas će biti 2 klipa. Možda će biti 2 klipa. Pošto druga smo smena. I loše. Ja sam prva. I loše, ne moramo da stignemo da snimamo. Ovaj, izutra dugo spavamo. Ja spavam do 12. Mirhan ide u prvu smenu pa ne može. Ja mogu, ali sam. I mi u 12 odemo u školi, u pola 1 počinju časovi, valjda.
Ako hoćete, ja da sam snimim klipove. U jedan, u časovi i posle da lazimo oko 7-8 u školu. I škole, da sam dubalim vlog pre pola sata kad se vraćali iz škole. Mislim, uspeo je, nego došlo je do poteškoća. Ja mogu sam snimiti klip bez Imrana, ali on... On može, ali bilo bi glupo, zato što sam ja glavni na ovom kanalu. Idemo da se vratimo. Vratimo se mobilni. Pa mi smo okolo skroz šetali. Eve, 10 minuta traje. Mislim sad vremena, ali mi kad sašemo biće 10 minuta, tako. Molim. A. Da, idemo dole, dobra ideja. Želim da rizikujem da idem iz brda, možda ima veće. Možemo mi svi. €10. Ljudi, stopira se u kameru. Samo na minut. Amaru je trenutno. Pao lanac, pa da mu se napravi lanac, stopirat ću ga. I evo ljudi, napravili smo mu lanac, idemo sada. Evo je oni. Sad se malo vidi moja kuća. Malo skroz. Idemo. Sutra najverovatnije će da izađe vlog posle kišme, ako bude 7 lajkova. Ako ne bude 7 lajkova, onda ništa. Ne vlog, slučite se mi ne bi spogovali do kiša koje mi nikad nismo jeli. Moram da stopiram na minut. I obavio sam to što sam htio. Idemo, Amar je upalio njemu vlog da se snima. Da, on će da lepo. Ako primećujete razliku u mojem glasu, znate da sam malo bolestan, zato stopiravam kameru svaki čas. Viki, novel, kašlo. Hoće da počne da pada kiša. Ljudi, ja ću s malo pa da završim ovaj vlog. Pa sam. Nisam vidio ruku. Awesome. Da, i... Ljudi, 7 lajkova za probavanje se kiša, a 15 lajkova ako želite sa motorom da se trkamo ja i ja. 15 lajkova. Da, ljudi. Tako s lajkova i ovdje ću završiti ovaj klip. Zato što predugačak je. Sad i predugačak. I to bi bilo to što se tiče ovoga vloga. Vidimo se u sljedećem klipu.